Pustite mi Living on the Prayer. To sam tražila jutro bila. Dajte nam neku igru, brate. Mićo, kad ja mogu dobiti svoje naočare? Odmah. Hvala. Znaš što ću da idem napolje, ja trebam mi sunce. Ali na kraju realitet ti poklanjam, da znaš. Samo nemam sad nijedna. Ne, ne mogu ću sad čekati. Šta je? A čekaj da se našminkam. Čekaj. Ovo, nemam sad nijedna. Čekaj, ljubavi. Ko, če, kako se kaže, ko čeka? Daj, dođe. Drago što sam vidjela Nebojšu. Vi se znate ovako spolje. Da, da, da. Ja znam to našeg zajedničkog prijatelja, mislim, i